Ne znam šta je ovo, pročitaću. Ja sam pisala. A zove se Šta ovo bi? Dok si rekao keks, preko noć se desilo, ukinuše sve analogno što se moglo ukinuti u skladu sa naučnim i civilizacijskim imperativom, uvedoše sve digitalno, a na digitalno postaviše đubre koje se ne može ni zamisliti, sva ta velika i mala braća, bratanične, stričevi, kurati jebači, razvratne devojčure, pijani pevači koji ne znaju da pevaju, svirači koji ne znaju da sviraju, svi oni prde smrdljivu maglu od koje se ne vidi šta se bre dešava u svetu. Šta se bre dešava u svetu i koliko smo otišli u kurac. Ne daju nam da vidimo koliko smo u kurcu, nema bre više kud. Duzmeš i da popizdiš ovog trenutka, čuo bre. Alo ljudi. Ima li ljudi ovdje ili sve samo gola budala? I ne pomaže više tu znaš daljinac pa da promeniš program. Na svim programima isto sranje. Pa jel oni misle da sam ja bre budala? Misle. Hleba i igara. Igara. Manje hleba. Jebem ti šta nas snađe. Što reče jugoistočni deo nas, moj prijatelj pesnik Rančić, potikamo se. A ja dodajem, načisto. Nemoj neko da me pita ono iz naslova. Baš sam bila ljuta kad sam to napisala. Možda bude pesma. Može. Sad se pišu svakake pesme, pa može i ovo da bude pesma. Tako ja mislim. Malo dorade i eto ti pesma.